Dobar dan, ja sam Zoe Lilit, a ovo je moj YouTube kanal. Danas ćemo se baviti jednom temom koja se zove Iz njihovog ugla, pa ako vas ova tema zanima, lajkujte ovaj video i zapratite moj kanal. Ja sam malo onako kao oni novinari i ostali sredstava informisanja ovo stavila kao naslov malo onako senzacionalniji, jer zapravo to nije iz njihovog ugla, ali vidjet ćemo sad o čemu se radi. To je metod manifestacije koji se nastavlja na Nevillova učenja, ali ne bih rekla da je baš samo Neville, zato nisam u naslovu ni stavila da se poziva na Nevilla, ali prethodna tema o kojoj sam pričala su pisma 2, znači bilo je reči o tome da je Neville savjetovao ženi, baki, da svako veče da izmanifestuje javljanje snaje, tako što će svako veče pisati sebi u ime snaje, znači kao da snaja piše i unuk piše. I nakon 10 dana zaista se to i dogodilo. Znači stavit ću taj link da vidite šta sam pričala. To nalikuje na ovaj metod, mada nije potpuno isto. Takođe, Neville je radio za svoje prijatelje, je manifestovao tako što uđe u njihovu ulogu prijatelja i onda nešto manifestuje. I sad ova tehnika je zapravo vrlo slična. Znači, mi da bi izmanifestovali, mi postajemo ta druga osoba. Recimo, mi gledamo iz njenog ugla. Recimo, ako je neki SP, neka naša posebna osoba, koja, recimo, nam se dopada, mi želimo da se njemu dopadnemo, mi onda gledamo iz njegovog ugla, gledamo sebe i razmišljamo kako smo mi njegova fatalna ljubav, kako smo mi njegova želja i slično za sve ostalo što želimo da postignemo. Sad, to se ne smatra da smo mi sad ušli u njihovu ulogu i ne znam, nešto ih zamenili, nego se zasniva, zato kažem malo je naslov senzacionalan, zasniva se na svesnosti koja postoji u svima nama, znači svesnosti nas i svesnosti njih. I ta ista svesnost živi u nama i u njima i mi iz njihovog ugla možemo da, zamislimo, znači stavimo se u taj ugao. To je vrlo moćan metod manifestovanja, ali kažem, ne znam da li će nam svima ležati. Treba, iako kažem, ovde se radi o svesnosti, ali naglasit ću nešto, znači već sam pričala, imam jedan video, opet ću staviti u opis, o zašto je u manifestacijama dozvoljeno manifestovati pojedinačne osobe, ali tu nisam pričala o slobodnoj volji, pa bi sad po nešto rekla. Znači, kod nas u društvu se izuzetno ceni slobodna volja i pazimo da ne delujemo na slobodnu volju, da to uvažimo i tako. I to je tako i ako primenjujemo law of attraction, međutim, ako primenjujemo law of assumption, koji se nadovezuje na Nevillova učenja, slika je malo drugačija. U tim krugovima se smatra da jedino mi u našem svetu imamo slobodnu volju. Znači, svi drugi ljudi u našem svetu nemaju slobodnu volju, ali tako je u mom svetu, tako je u vašem svetu. Vi u vašem svetu jedini imate slobodnu volju, ja u mom svetu. Zašto? Zato što mi pomoću svog self-koncepta sve kreiramo i time određujemo te uloge. Recimo, ako ja smatram sve prave ljubavi su tužne, meni dolazi svi da mi odgovaraju sve prave ljubavi su tužne, sve prave ljubavi su tužne, sve prave ljubavi su tužne. I naravno onaj koji mi se dopada, on me rastužuje jer ja sam, sad dobro to je mnogo još kompleksnije, mi imamo više tih stavova i energije, ali radi pojednostavljenja, znači on meni govori to.
Znači, međutim, kad ja promenim svoj self-koncept, u sve pravi ljubavi su srećne i ja sam zaljubljena pravom ljubavlju u njega, on meni odgovara, sve pravi ljubavi su srećne, znači on meni odgovara na sasvim drugi način. Znači, ni on, ni bilo ko nemaju u našem svetu slobodnu volju, nego mi našim self-konceptom njima serviramo to što oni nama govore i postoje životi na mnogim vremenskim linijama. Znači, mi nikad ne menjamo ljude koji se nalaze ovdje, nego idemo na drugu vremensku liniju gde oni nama odgovaraju na način koji su, znači, oni su neke druge verzije i mi smo neke druge verzije, jer smo promenili self-koncept i nismo više ona verzija koja smo ranije bili. Sad, znači, to koliko god sad vi da li možete da prihvatite da ili ne, ja u velikoj meri da, ali i pored toga što i to prihvatam i što je shvatam da je sad to svesnost kod mene, kod njega, kod svih, nešto ja ne volim baš ovu tehniku, ne mogu baš lepo da je primenim, nešto ja se šalim nekad kad bih ušla u ulogu te moje osobe, pa nešto, otko znam da li bi se ja sviđala toj meni kao njemu, možda bi ja odabrala nekog drugog, šala mala, ali što je sigurno, ja iz mog ugla manifestujem, ali ima ovdje nečega isto što je jako dobro, a to je da vi ne morate samo da se premeštate u ljude, nego i u stvari. Recimo, ako ste izgubljeni ključ, vi se sad premestite u taj, znači ja sam izgubljeni ključ i ja tražim Zoe Lilith, ja hoću da se pojavim kod Zoe Lilith. Ili recimo bilo koji dokument sam izgubila i ja sad znači to ja često, ili bilo koji predmet, znači recimo novac, ja sam novac, ja stanem u ulogu novca, zamislim nešto šta je za mene novac i ja trčim za Zoe Lilith uporno i stižem je, evo novca, jer ja sam, znači ja to često primenjujem, baš upravo i za novac, primenjujem za izgubljene predmete, odmah se nađu. Znači, tako da kažem, malo za osobe ne primenjujem, ova pisma ih ajde, to mi je u redu, ali sad baš, bez obzira na tu svesnost da sam ja sad ta osoba, malo to teže, ali kažem, ako vam se dopadne, jako je moćna tehnika i mnogi ljudi to primenjuju i tako su izmanifestovali svoje posebne osobe i sve drugo što su hteli u životu, ali svi mi odlučujemo, znači i ja ću vam dati, i već sam dala razne metode manifestovanja, pa vi šta vam leži, a drugim ljudima kako leži i svako je kovač svoje sreće i u svom životu, tako da, iako vi mislite da je nešto pogrešno, za nekog drugi je ispravno i taj će živjeti tako kako će živjeti. Sad, eto, to bi bilo to metodu, a pošto u poslednje vreme uvek završim sa Twin Flame, hajde da vidimo da li u Twin Flame, mislim, mi tu sad nemamo šta da se zamišljamo, mi znamo da je to jedna duša i na mnogo načina ista sva tela, znači zamišljali, ne zamišljali, tako nam je kako nam je i ne možemo da izađemo iz tog odnosa ni kad hoćemo i da nećemo i da hoćemo, isto nam je, ali sad, da li tu postoji slobodna volja? Često ljudi misle da postoji i onda kažu to je sad njegova slobodna volja, ti si radila tako, a on sad radi tako, ili ja sam radila tako, on je slobodnom voljom odlučio drugačije. Međutim, ja smatram da ta slobodna volja, ako postoji, ima je jako malo ili uopšte ne postoji. Znači, mi smo jedan sistem i to ću vam staviti ove linkove, znači spiritualni Twin Flame i Matrix Twin Flame. Znači, svak radi svoje. Kad spiritualni Twin Flame odradi svoje pravilno u svesnosti i sve, Matrix Twin Flame, znači reaguje tako. A to što se nama čini da je njegova slobodna volja, pa on ne podržava naš Twin Flame proces, to je zato što mi nismo uradili svoje radove, a ne zato što je sad to njegova slobodna volja, mi smo isto. Znači, kad vi uradite
on radi svoje, a to nije slobodna volja, nego prosto vratite se na sebe i tu gde vidite da on ne reaguje drugačije, terajte sebe da u sebi promenite i da radite drugačije. Znam da je sve to teško i meni, teško je svima, zato je Twin Flame jako jedan izazovan i težak proces, nije lako, ali ja smatram da je tako. Znači, pogledajte taj video, znači mi smo sistem, to je isto kao, znači, i ljudi nekad isto mene kažu, pa možda je moj proces poseban. Da, svaki naš proces je originalan, potpuno jedinstven, potpuno drugačiji, ali postoje stvari koje su tipične, a to je da Divine Feminine vodi taj proces, da je ona spiritualni twin, da je on matrix twin, da su naše gornje čakre, da su njihove donje čakre. Znači, to je kao naš organizam, tako je ta konekcija osmišljena. I prosto, kao vi kad kažete, to je, kao od mene nije to tako u tim suštinskim stvarima, nije ista duša, ne može, onda to nije Twin Flame, to je neki, možda ste bliska duša, možda ste soulmate, ali vi niste Twin Flame ako niste ista duša. Znači, tu je reč, Twin Flame je reč o istoj duši. I ako kažete, sad to kod mene, znači, vi kao da kažete, znači, to je sistem, kao što vaš organizam, kao sistem, kao naš organizam, znači, on radi, srce, kuca, ne znam, pumpa krv, šta već radi, znači, organi za varenje, sad vi kažete, ja sam posebni, moje srce radi, sad, kod mene to radi organi za varenje, a ovaj organi za varenje, oni dišu. Nije, nikod koga nije tako, naši svi organizmi su isti, na taj način su i Twin Flame, tako bar ja gledam, vi naravno možete, vi gledajte drugačije, ali to je jedan sistem i samim tim slobodne volje tu ima vrlo, vrlo malo. Možda i kod nas, a još manje kod njih, prosto sistem tako funkcioniše. Eto, nadam se da vam se ova tema dopala, da možete da primenite. Ako ne možete, bit će novih metoda manifestacije. Vidimo se u nekom novom videu.